Pošla ekipa na skijanje. Rezervisali su dvokrevetne sobe, ali niko nije hteo da deli sobu s Perom, koji je užasno hrkao. Odlučili su da nije pošteno da jedan isti svo vreme bude s njim, pa će se smenjivati. Prve noći uz Peru, jedan od njih ustao sav razbarušen i s ogromnim podočnjacom. Ostali su zabrinuto pitali: čoveče, šta se dogodilo? A on će: Pera je toliko hrkao da sam celu noć presedeo u krevetu i gledao njega. Sljedeće noći je drugi bio na redu, ujutru isto. Izgledao je strašno bled, jedva se držao na nogama. Pitali su ga: kako je bilo? Izgledaš grozno. Bilo je nepodnošljivo. Pera je celu noć strugao suvu bagremovinu. Celu noć nisam trenuo, samo sam sedeo i gledao njega. Slično su prošli i ostali. Onda je na red došao Mika. Ujutru se projavio odmoran, uređen i odličnog raspoloženja. Ulazi u kantinu i pozdravlja ih: dobro jutro, drugovi. Nisu mogli da veruju svojim očima. Pitali su: kako sad to? Jednostavno. Spremili smo se za spavanje, prišao sam Peri od pozadi, zagrlio ga, šapnuo mu uz osmeh: napokon ćemo biti sami, i poljubio ga za laku noć. Posle toga, Pera je celu noć presedao i gledao u mene.